Ćao svima, moje ime je Vanja Banović, a vi pratite podcast Moć istinitih priča. Naša današnja tema je pobačaj. I to ne jedan, već 6. Moja današnja sagovornica je 6 puta ostajala prirodnim putem trudna i svih 6 puta između 6. i 10. nedelje trudnoće došlo bi do spontanog pobačaja na potpuno identičan način. Naravno, u tom trenutku ona nije znala šta je uzrok svakog pobačaja, tako da ona će danas da vam priča šta je to svih tih godina bilo što joj je mnogo pomoglo kako bi ona sebe nekako emocionalno, psihološki i mentalno izbalansirala, da tako kažem. Pričat ćemo dosta o mutaciji gena. Ona će tačno da vam kaže koje gene je ona morala da testira kako bi svoj problem rešila i pričat ćemo o reproduktivnoj imunologiji, obzirom da je upravo to bilo ono što je njoj na kraju i pomoglo da iznese trudnoću i da rodi, hvala Bogu, zdravog sina. Tako da ova epizoda, ja je iskreno toplo preporučujem svim onim parovima koji su i dalje na tom putu do roditeljstva, kod kojih je, da kažem, na papiru, pod navodnike, sve u redu, koji nemaju nikakav, da kažem, fizički problem, ali dalje ne dolazi do trudnoće. Moja gošća Biljana će možda da vam da neke smernice koje možda i vi genetske testove morate da uradite ili biste trebali barem da probate i ono što je najbitnije gde možete da uradite takve vrste testiranja, obzirom da se testiranja te vrste ne mogu uraditi kod nas u Srbiji. Očekuje vas jedna vrlo, pa ne mogu da kažem zanimljiva priča, interesantna, teška, ali sa naravno srećnim završetkom, tako da ja imam veliku čast da predstavim moju sagovornicu iz Beograda, to je Biljana Vujović. Dobrodošla. Zdravo Vanja, moja čast je što si me pozvala i što imam prilike da podelim svoju priču koja je vrlo, pre svega, poučna i vrlo ohrabrujuća, vidjet ćete, tako da velika je i dugačka je, ali ćemo se truditi da iznesemo srž kako bi bila od koristi što većem broju ljudi koji su na sličnom putu. Pa hajde onda da krenemo odmah od samog početka. Da li se sećaš ti svoje prve trudnoće i kako si shvatila da ipak nešto nije u redu? Moja prva trudnoća se desila potpuno lagano. U principu sve moje trudnoće su dolazile poprilično manje više lako i prirodno. Na prvu trudnoću sam se odlučila kao i većina ljudi kada sam bila sigurna da je osoba pored mene ta prava, tako, kada smo shvatili da želimo da delimo put i da delimo slične iste vrednosti i planove i sve je delovalo lepo, tako, i obećavajuće. Zatrudnela sam baš u vreme kada smo spremali svadbu i nekako nisam imala dovoljno vremena da se fokusiram tako, na samu trudnoću, ali sve je delovalo ok i bili smo vrlo srećni što se tako neplanski možda u tom trenutku desilo i prvi problem tako, je nastupio kada smo otišli na prvi pregled kod lekara, on je redovni prvi pregled, kada vam rade ultrazvuk i kada posmatraju da li je došlo do srčane radnje, ali tako, prvi indikator da je trudnoća uspela i tu su nam saopštili da nešto nije, da nema te srčane radnje, ne bude oni uvek bukvalno pesimistični, nego su spomenuli mogućnost da to možda neće uspeti, jer za sada se ne vidi srčana radnja. Eto, to je bilo taj neki prvi iznenađujući moment koji se na kraju pokazao da trudnoća nije zaživela i da će uskoro uslediti spontani pobačaj. I ti si meni spomenula da je to tvoje prvo iskustvo pobačaja bilo grozno. Bukvalno tu reč si upotrebila. To si, došlo je do kiretaže, je li tako bilo u državnoj ustanovi?
Jeste. Bilo je vrlo neprijatno, samim tim što se dešavalo u tim, da kažem, lepim okolnostima kada smo proslavljali naš brak i kada par dana posle toga bukvalno se desilo to neprijatno iskustvo i saznanje da ipak nije uspela trudnoća i pošto sam bila naravno potpuno neiskusna na tom putu, uputila sam se onim regularnim putem kako su mi rekli da treba da odem na dežurnu kliniku, da me pregledaju i da me upute dalje. Sam taj odlazak u tu jednu od tih velikih beogradskih klinika sam po sebi je bio traumatičan jer je bilo usred noći nešto i bilo je onako vrlo kao na traci bilo je puno ljudi, puno smenjivanja, da ne kažem neljubaznosti, osjećaj da nemaš kome da se obratiš ljudski i tako dalje. To je bilo onako prvi šok kako tretiraju ljude koji dođu tako potpuno, ali tako u nekom prvom takvom iskustvu po pomoć. A druga velika neprijatnost se desila pošto sam primljena u bolnicu i kad su mi rekli da moram sačekam tu intervenciju, ali tako, to mi je bilo onako neki jako neprijatan događaj kada se u stvari u istom hodniku nalaze žene koje namerno prekidaju trudnoću i žene koje imaju spontane pobačaje i tako isto vreme čekate svoju intervenciju. To je onako bilo vrlo neprijatno i sam čin kad uđete na intervenciju da onako, ja sam bukvalno morala da žmurim i da idem, jer se u isto vreme dešavaju ispred maltene vaših očiju te intervencije. To je onako baš bilo onako za mene šokantno, naravno verujem da bi se svakog bilo i nekako sam to baš onako teško doživela. Tu nehumanost, nedostatak empatije za različite senzibilitete ili uopšte za ljudsku potrebu u tom trenutku, da. Da, misliš da je bilo nedostatka ljudskosti u svemu tome, jel da? Jedan veliki sistem koji u suštini ne dobacuje do tih finih nijansi, oni rade svoj posao verovatno mehanički i u cilju više ljudima izađu u susret i urade što više intervencije. Koliko ti je bila podrška partnera odmah tu na početku važna? Kao i svih tih godina, je li, dok se niste ostvarili kao roditelji? To je nešto što je osnovna i ja mislim jedina moguća stvar koja je neophodan sadržalac odnosa koji ima izazov, mislim ovu vrstu izazova. Tu se već na tom samom početku pokazala ljudskost, jel tako, druge strane, mog supruga i naša veza je od tada ojačala. Verujem da postoje i suprotni primjeri, nekako stvarno da istaknem i tada i kroz celu ovu priču koju ćete čuti, to se apsolutno nikad nije dovodilo u pitanje, naprotiv i u najtežim trenucima kada smo stvarno posustajali naizmenično, srećom nismo u isto vreme posustajali sa nadom i sa snagom, stvarno se odnos kao takav nikad nije doveo u pitanju, naprotiv, nego je samo jačao. Da, to je lepo čuti iskreno, jer kao što si sama rekla, ja sam isto čula dosta priča da tokom godina borbe za potomstvo parovi se jednostavno raziđu, jer veoma često ne mogu da izdrže taj pritisak, ali sreća, hvala Bogu, sa vama sve okej. Tako, ne mogu da kažem da nije, ne mogu da kažem da nije bilo momenta kada je dolazilo do crnih rupa i do momenta kada je delovalo da je bezizlazno i da možda je bolja ideja da se rastanemo nego da ostanemo zajedno u smislu da bi možda sa nekim drugim partnerima imali lakši put i tako dalje. Svašta je padalo na pamet, jel tako, u tako teškim stvarima i o tome razgovarali, ali iz svakog razgovora je naravno izlazila ta nit da apsolutno je najvažnija ta naša veza, pa onda smo nekako naizmenično jedno drugo hrabrili da će ipak biti sve na kraju okej, što je i bilo. Hvala Bogu, tako i treba. I eto, i sa tog groznog iskustva u toj prvoj bolnici, ti si meni spomenula, vi ste otišli za Oman, je tako? Tamo ste živeli neko vreme i tu ti se ponovo desila trudnoća i ponovo spontani pobačaj, ali ovaj put u potpuno drugačijim uslovima nego što je bilo kod nas.
Jeste, u Omanu sam na izgled živela onako idiličan život, to je život tih ljudi koji odluče da ekspata, ali tako, koji odluče da odu zbog dobrih poslova van svoje zemlje, tako da mi smo stvarno imali sreću da živimo u jako lepim i bajkovitim na izgled uslovima, ali tako, u toj zemlji i hvala joj na tome. Ali naravno, ovaj izazov se nažalost nastavio i tamo, iako sam i tamo tražila pomoć tamošnjih lekara i savete raznoraznih stručnjaka, ne samo na fizičkom planu, ali tako, interesuju me i drugi, onako malo holistički od uvek pogled na celu priču. I tamo mi se desio pobačaj. Ja sam opet bila u nekom drugom ekstremu istretirana, koji opet nije bio prijatan za mene i opet je na mene delovao šokantno, jer su oni pak preozbiljno shvatili tu intervenciju koja je trebala da se uradi, jel tako? I onda su me onako spakovali, pripremali, vodili u operacijnu salu kao da sam najozbiljniji mogući slučaj. I onda, opet kažem, to je na mene delovalo traumatično, to mi je bilo malo previše zadiranja opet u tako jedan intiman čin koji je, kako da kažem, ipak zahteva neku drugu vrstu podrške i intervencije. Eto, tako da, dva ekstrema sam doživela. I bio je i treći, kada sam u Srbiji odlučila da, kada se i ta treća trudnoća desila, stvarno sam shvatila da ne želim da odem u državnu bolnicu ponovo i to iskustvo je, da kažem, bilo najhumanije od ta tri kada sam otišla u privatnu praksu, da. A reci mi samo još da spomenemo, u Omanu si ti i upoznala devojku, ženu, jel tako, koja je tebi tada prvi put spomenula i ponudila ti je, da tako kažem, Bachove kapi, jel tako, kojima se ti dan danas baviš. To je bila jako interesantna priča. Ja sam u stvari napomenula da sam tražila i druge uzroke, ne samo fizički, naravno, i u Manu sam došla do jedne doktorke koja je bila naturopata. Naturopate su malo širi, ali tako, lekari sa malo širim pogledom, koji se ne bave samo fizičkim telom, koja mi je predložila tretmane akupunkture, homeopatiju i spomenula mi je Bachove kapi i što je bilo interesantno, ja sam za njih čula bila i jako je bilo interesantno da tako dalekoj zemlji, u tako jednom naselju u kome sam ja bukvalno živela, su u apoteci one bile dostupne. To sad iz mog sadašnjeg pogleda u Srbiji ne možete da kupite Bachove kapi u prodavnici. Postoje drugi način kako ih nabavljamo, ali eto, u moje lokalne apoteci su se pojavile predamnom te Bachove kapi. Ja sam praktičara našla u Srbiji. Imala sam sreću da se povežem sa jednom ženom koja je bila moj prvi Bachov praktičar i koja mi je pričala o emocijama, o cvetnim esencijama, o vezi. Bilo mi je vrlo egzotično to što sam čula u tom trenutku, ali sam probala, što da ne, ali tako. I nikada neću zaboraviti prvi kontakt sa tim divnim sistemom, da je posle par dana samo korišćenja kapi nešto počelo se menja. Znači, taj moj svet koji je oko mene bio nije mogo da se promeni, moje okolnosti i tako dalje, ali tako to moramo biti realni, ne funkcioniše tako, ali je polako počeo da se menja moj doživljaj onoga što se meni dešava i ta tačka je tačka koju ja spominjem kao tačku kada sam se ja upoznala sa kapima i ta ljubav i ta specijalna veza nikad nije prestala. Ja sam kroz vreme i u mnogo gorim situacijama koje ćemo čuti bila pod podrškom Bachovih kapi. Oni su mi spasile život, bukvalno, u najširem smislu. Zbog mislima što jesam sada i ja sam sada praktičar i učitelj te metode, imam svoju školu u Beogradu i regionu i prosto to mi je nekako misija da pomažem ljudima na emotivnom planu, znači, eto. A evo možeš samo da nam objasniš ukratko, čisto za sve one dame koje nikada nisu čule za Bachove kapi, kakve su to kapi i kako, da kažem, reaguju na nas, kako to funkcioniše. Bachove kapi su potpuno prirodne kapi, znači dobijene su od cvetova biljaka, ni na kakav hemijski način, znači na jedan vrlo
nežan i suptilan, sve u vezi sa njima je suptilno i nežno, pa i način kako se dobijaju, znači one se dobijaju tako što se cvetovi u punom cvatu sunčaju ili kuvaju u čistoj izvorskoj vodi i tako se prenosi informacija biljke, znači ne prenosi se ništa drugo u smislu nekog hemijskog sastava ili neke lekovite komponente, nego se bukvalno prenose informacije od biljke o tome kako ona preživljava u ovom svetu, da uprostimo. I one se čuvaju u alkoholu ili u glicerinu, imaju dve opcije koju ko više preferira, jel tako, razblažuju se dalje da bi se koristile u čistoj vodi i jako su nežne, ali su mnogo efikasne, znači mogu da je koriste od novorođenčadi do trudnica, dojilja, starih ljudi, nema prosto ograničenja, ne možemo da pogrešimo, ne možemo nikom da naudimo kada ih nudimo, a zadatak im je da balansiraju sve ono što trenutno kod nas nije u ravnoteži, u smislu emocije, znači one se bave emocijama i doprinose da sve što ispada, čuveno pitanje kad ja radim sa ljudima je kako se osjećate danas, obično pitanje, kako se osjećate danas i koje zaboravimo da postavimo i sebi i drugima i šta vas sprečava da budete dobro, zadovoljni u ravnoteži i tako kreće svaki razgovor i onda definišemo šta je to sada aktuelno, napravimo emocije, odredimo emocije na kojima radimo i napravimo bočicu i onda tako se sastajemo nekim ritmom od 3 nedelje gde ljuštimo, kao što ljušti luk ili otvara ona ruska babuška, ljuštimo sve što se nagomilalo na našoj pravoj prirodi da bi došli do onoga ko smo mi, što smo često zaboravili ili se više ne sećamo i onda nastupa druga faza kada možemo da rastemo i da se razvijamo, pa i da se bavimo sa punim kapacitetom svakim izazovom, pa i ovim izazovom. Eto, to je ukratko. Dobro, pa to nam u suštini pomaže nekako da budemo više u skladu sa prirodom, koliko sam razumela, jel? Sa svojom prirodom, sa svojom prirodom. Tako. Dobro, lepo. Dobro, o tome ćemo još da čujemo malo kasnije. I ti si se vratila iz Omana, ponovo pobačaj i htjela bih da nam ispričaš, ti si uspjela da izneseš jednu trudnoću, jel tako? Hajde, molim ti, ispričaj nam o tome kakva je to dijagnoza bila i šta se tu sve izdešavalo. Ovo je vrlo važno. Jeste, ovo je izuzetno važno i ja nikad nisam prestala tražim odgovore zašto nisam se zadovoljavala sa odgovorom pa ne znamo zašto i stvarno svaki put je odgovor bio ovako ovo zašto ovo, medicina je stalno govorila su ti spontani pobačaj, naročito ti učestali rekurentni, kako ih oni zovu, pobačaj i nešto što nauka još objasnila i tako dalje i tako dalje. To naravno mene nikad nije moglo da zadovolji, takve sam prirode, tako da sam krenula da tražim istaknutije stručnjake u raznim oblastima i ginekologije i posle sam došla u kontakt sa hematolozima, endokrinolozima i tako dalje i tako dalje i to nikada nije bilo precizna dijagnoza dok sam bila u tom domenu i dok sam u Srbiji to istraživala. Uvek je bilo otprilike i neko nagađanje da probam ovo, možda će da uspe i tako dalje i neko naredno iskustvo. Da, ti si spomenula, izvini što te prekidam, da si se osjećala kao zamorče tih godina, ali tako? Apsolutno. Kao zamorče, ali kao jedno vrlo svesno zamorče koje je apsolutno moglo da bude vrlo pogodan i tako sam se i nudila, ok, ja ću vam, ajde da napravimo, ajde da iskoristimo i moje znanje i moje sposobnosti da izvedemo zajednički neke zaključke, ako je već ovo nešto što se onako dešava interesantno i sigurno sam i u njihovoj praksi izazovno, to apsolutno. Tako da nisam naišla na taj neko interesovanje, ali to je druga priča, ali ja nisam odustajala, ja sam onako baš tražila da probam i sama sve što se nudi. Tako da neka otprilike dijagnoza, što se kasnije postavilo da je otprilike, je prva dijagnoza konkretnije je bila da ja imam takozvanu MTHFR mutaciju, to je hematološko stanje kada
se u našoj krvi ne može na adekvatan način metabolisati folna kiselina. To ima otprilike 30 i nešto posto stanovništva, pogotovo što imamo heterozigot i homozigot, znači, što znači da sam ja kao polovični nosilac te, znači trebalo bi i moj muž da ima tu, informaciju da se uparimo i da onda kažemo da je to malo veći problem. Znači, ovo što ja imam 35% populacije, nije to ništa egzotično, tako, ali tu su lekari u to vreme. Kad si spomenula folnu kiselinu, da li to znači da, na primjer, ako bi ti uzimala određene doze folne kiseline, da to ne može da se iskoristi ili šta bi to značilo? Tako je, upravo to. Znači, to je ta isto otprilike maglovita oblast. Samo da napomenem da moje dete sada ima 12 godina. Znači, sve ovo što ja pričam se dešavalo pre 13 godina, tako da verujem da su mnoge stvari malo napredovale umeđu vremenu, mnogo napredovale sa informacijama, sa zaključcima i praksom, ali u tom trenutku je to bilo stvarno u domenu magle i nagađanja i pogotovo što kažem što sam ja heterozigot, znači nisam apsolutno obolela od toga, nego imam tendenciju, tako to znači da, to znači u stvari, a to znači da je izuzetno, kasnije sam to naravno saznala, to je izuzetno štetno da osoba sa takvom tendencijom pije klasičnu folnu kiselinu, ono što svim trudnicama kažu pijte folnu kiselinu. Ne, zato što ova mutacija onemogućava telu da iskoristi tu folnu kiselinu i mi moramo da uzimamo neku posebnu vrstu, zove se metilfolat, što je sad je to potpuno dostupno na tržištu, samo se mora znati, znači, za to. Tada, pre 13 godina, oni nisu to znali tako kristalno jasno o čemu se radi i oni su meni rekli da ja treba eksperimentalno da primam fraksiparin. To je lek za razređivanje krvi, on je među vremenu dosta ušao u praksu, da to čujem da mnoge žene koriste. Samo da, to je sad redovno, da. Da, tada to je stvarno bilo u začetku i ja suštinski zbog svoje vrste MTHFR nisam trebala da primam fraksiparin. Posle ću objasniti zbog čega jesam, ali zbog samog MTHFR ne, koji ima homozigot, da, ali heterozigot samo mora da vodi računa o toj specijalnoj vrsti folata koje, znači ne mogu da sintetišem folnu kiselinu, moram da uzimam tu neku već, kako da kažem, zove se metilfolat, ja sam laik, samo da se razumemo, govorim kao običan čovek. I to pokazuje, naravno, kasnije za neke zdravstvene, to je važna informacija, ali tako da, u stvari, naše telo ne može dovoljno dobro da metaboliše neke stvari i možda mu je potrebno češće čišćenje i tako dalje, da se i van trudnoće. Eto, to je to. Ali u to vreme su oni rekli da je to problem zbog koga ja ne mogu da zatrudnim i zbog koga imam pobačaje i da će daju fraksiparin. I ja sam počela primati taj fraksiparin. Ti si uspela da izneseš tu trudnoću, je li, sa tim fraksiparinom? Što je vrlo važno da napomenem, znači fraksiparin jeste odigrao neku svoju ulogu, vidjet ćemo kasnije zbog čega, i moja ta trudnoća je zaživela, znači beba je opstala. Oni su meni, to je isto jako važna informacija, veštački održavali, mislim, davali su mi veštački HCG, kako se to inače radi u rizičnim trudnoćama, što se pokazalo kao apsolutno pogrešno u mom slučaju, vidjet ćete zašto. I moja beba je opstala, mislim, do nekog 8. meseca je sve delovalo okej, sa tim stalnim proverama od strane ovih stručnjaka koji su pratili tu informaciju koja je njima bila važna, protok krvi, posteljicu i tako dalje, tako da manje više malo bavili samom bebom, nego tim svojim kao revolucionarnim zaključkom da su rešili moj problem. I oko 8. mesecu sam ja počela jako da krvarim, onako baš neprirodno, i završila sam u bolnici gde su me ostavili do kraja trudnoće, dok nisam ušla u 9. mesec. Bebu sam rodila carskim rezom i ona je, nažalost, preminula posle 9 dana, zato što je prvo ono što smo videli da ona ima nerazvijene neke delove oko urogenitalnog trakta, pa su počela su razna nagađanja, pretpostavke, što hiruške, što malo šire, dok su oni nagađali i pretpostavljali šta treba da se uradi, da li treba da se nešto interveniše hiruški, onda se njoj desio neki
neko pogoršanje, skokovi šećera i tako dalje i ona je upala u sepsu i umrla posle 9 dana. Znate, to je A bilo... reci mi jedno pitanje, ti si očigledno svih tih 8-9 meseci išla na ultrazvuk, je tako redovno. Yes. Da li je moglo da se vidi na ultrazvuku da beba ima neki nedostatak? Pa teško, zato što to je zaista bio minimalan nedostatak koji ću kasnije objasniti. Mislim, mogu i sada, a možda će biti kasnije više ilustrativan kada rasvetlimo celu priču, u stvari šta se dešavalo. Suštinski nije moglo da se vidi, da. Možda da su oni bili bukvalno fokusirani da istražuju svaki detalj, ali oni su bili fokusirani na to, nazovi rešenja koje su našli i samo im je to bilo bitno, da dovedu trudnoću do kraja i da ti moji protoci kroz hematološki parametri budu ok, zato što su mislili da je to rešenje cele priče i eto, nažalost, desilo se to najtraumatičnije moguće iskustvo, to slobodno mogu da kažem i kao čovek kojima se to desilo, a i kao nekog ko se bavi ovim čime se bavi i svedoči već jako dugo, da je to jedno od najjačih, jel tako, ljudskih negativnih iskustava, jel tako da... I eto, na kraju se ispostavilo da ta, da kažem, dijagnoza nije bila prava za tebe. I šta je posle toga, veoma ružnog iskustva, šta je bio tvoj sledeći korak? Tako je, to će se kasnije ispostaviti da je deo mog problema, nije da je bio potpuno nekorisno, to, mislim, kako god to čudno zvučalo, ali zaista ja sam to svoje iskustvo integrisala posle puno vremena rada na tome u nešto o čemu, kao što vidite, mogu da pričam i pomognem kome je potrebno i nekako deo moje misije životne da što više ljudi čuje i ako je moguće ima koristi od ovog mog iskustva. Tako da to, daleko toga, to nije deo, ali to je zaista bio samo deo problema. Znači, falila je velika količina još slagalice da kažemo da je zaista bio kompleksan. Pa prvo što smo morali da uradimo je, prvo kad ti se desi takva neka strašna stvar kao što je gubitak deteta, jel tako, na onim skalama, to je nauka i šta god iskustvo dokazuje da je to najveći mogući boli, o tome mogu stvarno da posvedočim da je to osjećaj čistog užasa, kada stvarno ti je sve jedno da ćeš da ustaneš, dišeš, jedeš, barem u tim trenucima i tu stvarno toplo savjetujem svakoga da potraži pomoć. Iz toga se ne može čovek izvući sam. Nepotrebno je u stvari da se čovek muči da se izvuče sam. Tako da sam tu radila i ja. Ja sam, eto, isto igrom slučaja prvo morala potražim pomoć da se sakupim, jer svaki sledeći korak je bio apsolutno van ikakve ideje u takvim trenucima. Imala sam sreću da sam tražila pomoć i on se pojavio u vidu Bahovog praktičara. Meni je bilo svejedno ko će da mi pomogne, ali jedna psihološkinja mi je savjetovala svoju koleginicu, za koju ja nisam ni znala da nije psiholog u tom trenutku, nego je bila Bahov praktičar. I to je iskustvo koje ja nikad neću zaboraviti, koliko smo kroz nekih 8 susreta, mislim, to je ritam od 2-3 sedmice sastajanja, zaista uspeli da sakupimo delove mene rasute i razbijene u jednu celinu ponovo i ne samo to, nego da apsolutno dobijem nadu i da budem sposobna da napravim sledeće korake. Znači, Bahove terapije su ti ponovo mnogo pomogle. Apsolutno, da. I ispostavilo se baš one, ne neka druga metoda i tako dalje. Znači, od one početne informacije kada sam bila onako preplavljena onim što mi se prvo dešavalo, do bukvalno spašavanja iz ambisa posle takvog iskustva, ali tako. I onda, kažem, to sakupljanje i sabiranje i neka nada koja se pojavila je bila, hajde da izanaliziramo šta se desilo i da idemo dalje, jer kako smo izgubili tu bebu, ona je bila obeležena s tom nekom bolešću, oni su pretpostavili da ona imala neku bolest koja se zove kongenitalna adrenalna hiperplazija, tako je to delovalo. A šta je to? Da li možeš da nam objasniš? Mogu, naravno. To je stanje
kako da kažem, izazova to je endokrinološko stanje. Nisam stručnjak da sad objasnim Dobro, u detalje, ali manifestuje se na endokrinološki način, na razne načine i to kako ona izgledala po rođenju, delovalo je da je to posledica te bolesti, kažem, ta neka nerazvijenost u određenim delovima. I sada da je to bio slučaj, da je ona bila obolela od te bolesti, onda je pretila opasnost svakoj drugoj trudnoći da bude, jer to bi značilo smo i suprug i ja nosioci tog gena. Da, to sam baš htjela da pitam da li je to genetski ili stečen. Da, to je genetski, da. I kažem, da je ona bila bolesna, morali smo oboje da budemo nosioci gena, znači ne nužno bolesni od te bolesti, ali, tako da je to sledeći korak bio da proverimo da li mi jesmo, da li mi imamo tu mutaciju. Delimično smo to proverili u Srbiji. Prvo smo morali da proverimo da li smo oboleli od te bolesti, nismo, to smo proverili u Srbiji, a onda su nam u Srbiji rekli da se te dalje analize o tim genetskim nijansama te bolesti više ne rade u Srbiji, nekada su se radili u staroj Jugoslaviji i sad postoji, ne znam, nisu nam dali nikakve smernice, u stvari, da moram biti iskrena, nego su samo rekli da to nema u Srbiji. I opet moja priroda, naša priroda je proradila, ja sam krenula da tražim mesta gde se to radi u Evropi. Umeđu vremenu sam zatrudnela, neki prvi put isto spontano, neplanirano, da kažem, posle tog gubitka. I to me još više podstaklo tako da znajući da bi moglo, da moram da se rasteretim tog potencijalnog tereta. Zvala sam svaku laboratoriju. Sada došla do tog doktora u Hrvatskoj? Jeste. Pošto sam zvala svaku laboratoriju u Evropi da proverim da li rade i od roditelja i od uzorak iz trudnoće, niko to nije radio u paru. I jedna prijateljica, kod nas uvek na putu pojavljuju prijatelji koji su nam stvarno apsolutno osvetlili put. Jedna prijateljica iz Hrvatske nam je isto tako onako se malo potrudila i raspitala i to je njihov čuveni profesor Dunjić, koji je endokrinolog koji se bavi tom bolešću. Jedna beskrajno predivna epizoda na našem putu je susret sa njim, znači koji nas je saslušao telefonom pre svega, zainteresovao se za slučaj onako vrlo i ljudski i stručno, traži da pošaljamo sve analize, zvao nas uveč u 11 sati kada je ispregledao sve i rekao meni ovo liči na tu bolest, ali mislim da nije, hajde da vi dođete sutra u Zagreb. Eto tako je bio, to izgledalo sa njim, mi smo se spakovali, otišli u Zagreb ujutru, čovjek nas je primio prvo na državnu pa na privatnu kliniku i uradili smo sve potrebne analize da bi videli da li smo nosioci tog gena, čak je čovjek na kraju rekao da 95% može da se uradi u Hrvatskoj, a 5% ne može da ako ne nađu 95% će poslati u Ameriku i da će tamo proveriti i stvarno se tako desilo. Jedno beskrajno smo zahvalni tom čoveku zato što je stvari ogroman teret skinuo sa nas, jer se ispostavilo da nismo jedno ni drugo nosioci gena i da beba nije bila bolesna. Da li vas je on, da kažem, poslao ili vam je spomenuo reproduktivnu imunologiju? Ne. On je bio divan i tako smo i završili ovo. On je rekao, ona nije bila bolesna, a šta je ja ne znam, ne mogu vam pomoći dalje. Uradio sam sve što se mene tiče i to je za nas bilo ogromno, tako. Kaže, šta god vam bude trebalo, mi sad imamo te uzorke i možemo, šta god vam padne na pamet da želite da mogu da pomognu, eto, to je tako bilo divno od njega. I eto, jedan strašan mrak se tu podigao, ali i dalje nismo imali rešenje. Ja sam onda ponovo zatrudnela. Ovu trudnoću to je mnogo važno, znači umeđu vremenu u tom odlasku u Zagreb i vraćanju ja sam izgubila trudnoću, jer sam u toj trudnoći koja se tako desila odlučila da apsolutno nikakav lek ne uzimam. Znači rekla sam neću ništa, znači da vidim šta će se desiti. I
desilo se ono što se desilo i u početku, znači nije zaživela trudnoća i tako dalje i tako dalje. Ali se desila neka nova situacija sa mnom i sa pobačajem, znači znači ranije sam morala da idem na kiretaže, desilo se da je moje telo samo odjednom počelo da reaguje i da izbacuje plod. To je za mene bilo onako novo i potpuno, znači sve, kao da je izbacilo, bukvalno, to je bio moj utisak, ali opet nisam se previše time bavila, nisam, konstatovala sam kao nešto novo. Prošlo je opet neko vreme. Opet vraćaš se svojoj prirodi, jel tako? Mislim da, to je nešto što je stvarno bilo onako za mene mnogo prijatnije i ako može se kaže u toj situaciji bilo koja intervencija koja bi morala se uradi, tako da to prirodno došlo, prirodno otišlo, ako već nije, to je nekako ide ako je moguće. Onda je opet prošlo neko vreme i ja sam ponovo zatrudnela i onda sam odlučila da uzmem drugačiju strategiju. Odlučila sam da odem u bolnicu od tih čuvenih profesora, doktora, ali tako da ih sad ne imenujemo, nije ni važno. I rekla sam, molim vas, sad me primite u bolnicu i ja hoću svaki dan da mi se rade analize, hoću da vidim šta se dešava, empirijski. Pristala sam samo da uzimam fraksiparin i ništa drugo, jer u onoj prvoj trudnoći sa mojim dvojčicom sam dobijala sve moguće lekove koji su njima padali na pamet. I rekla sam da ne želim da mi se veštački održi trudnoća, nego hoću da vidim šta se dešava. I ono što je jako bilo zanimljivo, znači uzela sam fraksiparin, znači on je ključan sastojak mog puta bio, znači ja morala sam da ga uzimam, još uvek ne znam zbog čega, ali trudnoća je zaživela. I pošto sam bila u bolnici, svaki dan sam radila analize, tamo ona je napredovala trudnoća do ne znam koje nedelje, 10. na primjer, ili 11. nebitno, i stiže rezultat krvi da HCG više ne raste. I to je to, to je sad informacija koju on je stao. I sad svi su se tu uzburkali, šta, kako, zašto, pa nemoguće, pa i tako dalje, i tako dalje. I on je stao i telo je ponovo odbacilo plod. Sad je to bilo malo brutalnije jer je to već malo bilo odmaklo. Mislim, više je bolelo, delovalo je kao sa kontrakcijama i tako dalje. Ali opet je sav sadržaj sam prirodno izašao i meni se u tom trenutku, u toj nekoj muci, da kažem, dok je to trajalo par sati, onako u magnovenju da moje telo se bori, moje telo nešto odbacuje, i nešto mi je tu kao reakcija, imunitet mi je pao na pamet kao informacija. I onda sam krenula da istražujem na internetu da li postoji uopšte takva neka putanja i takav neki izazov. I došla sam do informacije o doktoru iz Amerike koji se zove dr. Sears, čini mi se, koji je pisao, i to mu je životno delo, i poznatu knjigu je napisao Is your body killing your baby? Znači, da li vaše telo to bukvalno ubija ili odbacuje vašu bebu? I to je meni sve počelo da ima smisla, znači tad je počelo da mi se sklapaju kockice i jako je ličilo na ono što se meni dešava, znači da je imunni sistem moj prosto reaguje na trudnoću, znači odbacuje ga. Eto, to je bila onako laička... Kao da je to strano telo. Tako je. I par nedelja dok sam opet prerađivala tu informaciju i već više sam stvarno zaista bila pala duhom, čak sam sa suprugom razgovarala onako, i to je bio najtežih razgovora u našem životu, da je možda stvarno nije suđeno nama dvoma da imamo decu, da možda treba da usvojimo dete, da ne znam, počeo su razne stvari da mi padaju na pamet. Onda je on je bio taj koji je podigao celu priču, rekao da sad on preuzima, bio je izuzetno sve vreme empatičan i beskrajno sam zahvalna na tome. On je rekao, ja ću da preuzmem sad dalje. To je i opet prijatelji na putu, univerzum, kako se to već zove, znači dobijemo poziv, on dobije poziv od svog prijatelja iz vojske, imali su jako lepo društvance u vojsci, znači nisu to neki bliski prijatelji u tom trenutku bili, nego prosto čuli su se slučajno, da kažem, ništa nije slučajno, ali i ono se naravno poželio šta nam se dešava, i ovaj čovjek kad je to čuo, niti on znao u detalje šta se nama dešava, niti toj ženi o kojem će nam kasnije pričati. On je rekao, imamo mi prijateljicu koja
ne može da dobije bebu i sad je otišla u London i tamo je nešto, uspjelo je. Znači, eto, to je bilo sve što smo mi dobili od njega, ali to je bila neki Početna spoj. informacija. Da. Tako, London, a jako sam zahvalna jednoj doktorki koja je radila u ordinaciji kod tog našeg čuvenog profesora, koja je onako pokazala izuzetnu empatiju na kraju prema nama, jer svi ovi čuveni doktori su bili u to kao, bili smo im ogledalo neuspeha u stvari i prosto su se vide. A jako sam zahvalna toj doktorki koja je u jednom trenutku nama rekla, nemate šta više da tražite ovde, idite u svet. Eto, to je bilo onako isto jedna prekretnica i tu se nama prvi put upalila lampica kao pa da, što mi ne odemo negde dalje i onda su se počele i onda se javlja drug i ja se čujem sa tom devojkom, ona meni ispriča svoju priču koja je malo drugačija jer je ona morala jedno vantelesnu, ali počinje mi priča istu priču o toj imunologiji, o doktoru Georgeu koji je u stvari učenik doktora Searsa iz Amerike i ja kao, da li je realno? I sledeća tačka je mi zakazujemo sad, to je bio januar, mi smo dobili termin u Londonu u maju. Eto, to i umeđu vremenu od januara do maja. Klinika Zita West, da spomenemo, pošto smo već u jednom od prethodnih epizoda smo spominjali ovu kliniku takođe. Jeste, Danijela je posle da je jedna od mojih. Znači, mi smo bili pioniri faktički u Ziti West, znači Ivana, tako je nas poslala, ona je bila prva, a ona je kod doktor Georgea išla dok još on bio u državnoj klinici. On se umeđu vremenu prebacio u tu jednu holističku kliniku u Londonu koja se i pre toga uspešno bavila, imala je dobre rezultate u zatrudnjivanju, je li tako, a u holističkom smislu pokrivali su ženu na svim nivoima, ne samo na fizičkom, ali su i oni primetili da postoji jedna grupa parova koja ne može da prebaci uprko svemu i onda su se pojavili sa dr. Georgeom koji je reproduktivni imunolog i koji je napravio stvarno revoluciju posle. Mi smo imali sreće da smo tu bili među prvima kod njega pacijentima i to je bilo predivna priča od samog početka. Važno je napomenuti samo da kad smo dobili termin sastanka, dobili smo izuzetno profesionalne, detaljne dokumente koje smo trebali da popunimo o jednom i o drugom, što je za mene isto bilo potpuno otkrovenje, jer sam ja ovde nailazila na tako nehumane i tako suvišne komentare od lekara poznatih. Tipa kada ja prijavim da mi se nešto dešava u ciklusu, da recimo imam Brown umeđu vremenu, ili tako, što van ciklusa, ona kaže, to imam i ja. Da, to su ti odgovori. Ja nisam čovek, nego taj organ i tako dalje. Sad ovde prvi put onako gledam onaj upitnik od 50 pitanja za jednog i za drugog, gde ti bukvalno pitaju sve moguće to, navike. Najsitnije detalje. Sve što se dešava u tvom životu u jednom mesecu. Tražili su detaljne analize i tako dalje. To je za mene već bilo onako veliki pomak da znaš da radi. Poslala sam naravno Excel tabele koje sam imala podataka. I to je prva taj ohrabrujuća i divna stvar bila, došla je jedna rečenica je došla od čoveka, direktno od doktora, koji je rekao PAI-gen, uraditi PAI-gen. I sad kao, kažem, to je sad poznato verovatno, u ovo vreme, to je bilo pre 13 godina, niko to nije nikad spomenuo meni u Srbiji. I ja sam otišla u laboratoriju, izvadila krv i ja sam nosilac tog gena, znači ne heterozigot, nego homozigot, znači to je tendencija krvi da se zgrušava. I meni je zbog toga trebao fraksiparin, a ne zbog MTHFR. Ja mislim da oni i dalje daju trudnicama odokativno fraksiparin zbog a u stvari taj PAI-gen je apsolutno tražio, ja sam to empirijski dokazala, tako da ne mogu bez fraksiparina i ja konačno imam crno i belo, zašto mi je potrebno, ali to je deo priče. Znači ja imam gušću krv, da kažem laički, i moram da primam razređivač, imam to da moram primiti polnu kiselinu u specijalnom obliku, to je manji problem, i
ne znam dalje, ali odlazimo u London i ja onako sam već poprilično radila na sebi do tada i stvarno sam onako stekla i samopouzdanje i pred našim lekarima ti se osjećaš kao zrno peska, toliko te gledaju statistički i ne smeš da im se obratiš onako koliko su veliki, jel tako, u svojim očima. Ali sam ja toliko, posle tog svog iskustva, toliko sam zauzela stav za sebe pre svega i onako sam ušetala u ordinaciju kod nepoznatog čoveka koji je onako tamne, najtamnije kože, doktor Ndukwe, on je poreklom iz Nigerije. I rekla sam mu, slušajte me, ja neću da čujem ni jednu rečenicu o trudnoći, to me ne zanima. Recite mi da li ja i ovaj čovek, tako sam bukvalno, možemo da imamo živo i zdravo dete. I on je se nasmejao onako onim belim zubima i rekao, imaćete ga sledeće godine. I sad ja sam onako, naravno, da se naježeš. I ja sam onako pomislila, bože što ovaj čovjek priča, to je bila moja reakcija u glavi. I onda je on počeo da nam objašnjava šta će biti tretman, da moramo da odemo sad posle, da izvadimo krvi jedno i drugo, da se te imunološke stvari provere i onda ćemo doći ponovo da čujemo zaključke i tako dalje i tako. I čitavu spektar smo dobili nege na nutricionističke, holističke, emotivno, to isto su nam preporučene Bachove kapi, isto, mislim, prosto to su ljudi koji se bave širom slikom, što je izuzetno važno za svakog ko je u ovakvim izazovima. I kad smo suprug i ja izašli napolje iz ordinacije, mi smo se onako pogledali i rekli smo jednom drugom, jesi čuo šta je on rekao? On kao, i onda smo se setili da smo mi u nekoj zemlji, drugoj zemlji, gde se verovatno takve izjave ne mogu donositi, izjavljivati tako odokativno, jer su ipak izrečene u nekoj ustanovi i tako dalje. Tako da, svaki sledeći korak je bio divan i svaki sledeći kontakt sa njima, on je bio, to je svetski poznat lekar, znači koji je nalazio vremena da mene pozove telefonom i da me ohrabri, da mi kaže da će sve biti okej. Znači, neverovatno. Evo čulete, dr. George, Zita West klinika, pa izgooglajte, koga zanima. On više ne radi u Ziti West, on je umeđu vremenu se penzionisao i otišao iz Ziti West, tamo radi dr. Simon, znači napravio je tim naravno, ali to su oni ljudi koji žive svoju misiju, koji ne mogu da budu u penziji, tako da se on umeđu vremenu ponovo aktivirao i radi u jednoj drugoj klinici, naći ćete na internetu, zove se George Ndukwe. No, dobro. I on je vama dvoma pomogao. I šta je na kraju bila tvoja kao glavna terapija, da kažem? Tako je. Jeste. Onda smo mi ponovo otišli u London. Sad se to radi online, ne morate ići u London, morate otići samo da izvadite te rezultate. I ja to svim, kad pričam, pošto sam pričala sa ne znam koliko ljudi. Kad se rodilo 15. dete, od naših informacija ja sam prestala da brojim. Znači, to mi nekako stvarno... Pa to je sjajno, iskreno da ti kažem. Da, slobodno, ako god ima potrebu, neka mi se obrati, ja imam već spreman mail i priču. I samo volim da imam vremena da se onako svakom posvetim da objasnim, jer rezultati su ne znam koliko deca i ta mreža naravno raste. Zato što je to problem koji nije redak. Znači, svi oni ljudi koji ne mogu da registruju trudnoću i oni koji imaju spontane pobačaje su stvari isti slučaj, samo moramo da proverimo da li smo taj slučaj, da ne bismo gubili vreme, svoje telo žrtvovali i tako dalje i tako dalje. Jer sam ja doktor Đorđa, kad smo dobili rezultate, pitala, opet vrlo onako odlučno, recite mi, molim vas, precizno, da li ja i ovaj čovjek, moj suprug, možemo ikada da iznesemo, da ostvarimo trudnoću bez vaše pomoći? I on je rekao nikada. I meni je to bilo tako rastrećujuće. Verovatno me razumeju mnogi ljudi koji su u ovom izazovu. To skidanje tereta sa sebe, ta magla, znači neko je odlučno i samouvereno rekao da zna šta radi, osjećaš da zna šta radi i ti mu se prepuštaš. I da znaš da nije ništa do tebe više, znači da si uradio sve na ovom svetu i eto, puštaš se. Ja, koja sam vrlo ranije bila detaljista i kontrol,
nisam pročitala nijedan lek, ništa nisam čitala, samo sam se pustila tom procesu koji je bio vrlo precizno definisan. Znači, šta je ključna stvar? Znači, ja i moj muž suštinski dobili smo rezultat da to je stanje kada vi možete da budete donori organa jedno drugom, uprošćeno. Znači, naša tkiva, naš sastav je toliko sličan da mi možemo da budemo donori organa jedno drugome, ali naša trudnoća kad se dešava, ona biva tretirana kao ne strano telo, nego naše telo, kao tumor koji raste, je li tako? Nešto slično raste u višku i sad imunni sistem mora da ga uništi, ok? To je sad kad se vratimo u stvari bilo empirijski dokazano, nažalost, tako što je naša ćerka bila oštećena od mog imunog sistema u vrlo ranom stadijumu, dok oni nisu počeli da mi daju veštački HCG, ne znajući ništa od ovoga. Znači, kod svake žene je HCG jedan štit koji se pravi oko bebe da beba bude bezbedna od maminog imunog sistema i o tome niko naravno ne razmišlja, to je prirodna stvar. Ali kod ovakvih izazova telo u jednom trenutku kaže ovo nije trudnoća, ovo je tumor, lupam nešto što treba da se počisti. I stane HCG, to sam ja dokazala kad je stao tako u onoj poslednjoj trudnoći i krene da obara i da uništava plod. Kažem, to se desilo u našoj devojčici da je ona bila malo oštećena, ako je tako sad to uprošćeno rečeno, i to niko nije primetio. Mogla da primeti i tako dalje, i zato ona nije bila bolesna, iako je izgledalo kao bolest, nego prosto nisu se razvili na pravi način organi u toj organogenezi. Tako da ti unutrašnji to sitno urogenitalni. Šta je onda bilo na kraju rešenje? Kako si ti uspela da izneseš? Da, i ljudi koji ne mogu da registruju trudnoću, isto je to. Samo što je kod njih znači imamo taj slučaj da proverava se u Londonu ta sličnost tkiva i proverava se stepen, da kažem opet laički rečeno, nadraženosti imunog sistema, proverava se stepen uzluđenosti belih krvnih zrnaca i nekih NK ćelija. Sad, kažem, ja sam ironično blaži slučaj, zato što moje telo pušta trudnoću do određene, kao blaže mi reaguje imunni sistem, kao pusti trudnoću, što je apsurdno, a ima ljudi kojima se zbriše momentalno, tako da ti ljudi ne stignu da, čim dodirne matericu, taj check-up kaže ovo nije trudnoće i... Da, odmah se čisti. Da. Tako je. I ljudi, zašto ja nisam išla vantelesno? Zato što nisam, jer baš zbog tog puštanja, tu je mogla se interveniše relativno zaista lako, a ovi koji imaju baš te parametre koji su jače taj jači imunni sistem, oni moraju da idu na vantelesno. Eto, to je jedina razlika. Sad, tretman je isti, mislim, minus ovo sa vantelesnom. Jako jeftino, jako obično rešenje su pronašli. Znači, ta stvar se zove intralipid i to je sad postalo poznato. Ne znam da li to se sad koristi redovno, da. Ali to je opet uprošćeno rečeno, to je mast iz soje i jaja koja se na specijalan način ubrizgava u ženin organizam i ima zadatak da zalepi za sebe višak belih krvnih zrnaca. Kad telo počne da luduje i da kreće da napada, taj intralipid lepi, znači ne da im da napadaju. I tačno je ovaj protokol vrlo precizno određen, znači svake 4 nedelje se prima se određena doza kortikosteroida, od kojih ja nisam imala nikakve posledice, jer su tačno kontrolisane i doze i vremenski period. U Srbiji su se i time nagađali, strašno su se nagađali, znači i sa dozama i sa vremenom, i tačno onako isto bi tu dosta bilo eksperimentalno. I sad sam zaboravila, to je to. Znači, do 20. nedelje se ima taj ritam, kortikosteroidi su nešto kraće, i u 20. nedelji se prestaje apsolutno sve. Znači, tada je beba formirana i telo više ne može da je našteti. Žene koje idu na vantelesno imaju još taj protokol i to se isto tamo definiše sa njima. Tako da to je onako za mene bilo, mislim, i to su bili
pionirski, meni je tu taj intralipid davala kuma koja je anestezijolog u svojoj lekarskoj sobi, razumete, to niko nije znao na taj način da daje u to vreme. Baš je u našem slučaju sve bilo apsolutno pionirski. I to je kontraverzno, mislim, i dan danas dr. George je od tog mainstream bio napadan, kao to nije dovoljno empirijski dokaz, kako već naučno, a on se nakon i kaže, but babies are there, not a half a baby, not a quarter of a baby, kao, bebe su tu, kao, šta, kao, zdravi, šta mu više treba, tako da, nekako jesmo bili pioniri, hvala Bogu, to je sad stvarno postalo i poznatije i dostupnije, ali nažalost u našoj zemlji, u našem regionu i dalje je sujeta jača od stari model, znači odnosa lekar-pacijent, gde te ne slušaju, ne uvažavaju, ne... Ali sad kad si spomenula i tu sujetu i okruženje i ostalo, da li si za sve to vreme nailazila na neke osude, možda okruženja ili neke sabotažu si neku spomenula ili bilo šta u tom smislu? Naravno da jesam. To je apsolutno deo našeg folklora, složit ćemo se, ali tako, u ovom celom našem regionu, da se koncentrišemo samo na njega, velika je stigma oko žene, ali tako, i veliki je pritisak na ženu i nekako se puno toga otvoreno ili skriveno pripisuje ženi u tim izazovima, ali tako, pa imamo grozne nazive jalova, ali tako, nerotkinje. Time sam se isto jako bavila i dan danas se bavim kad radim sa klijentima, koliko ta obeležja otvorena ili skrivena mogu da oštete osobu koja i ovako sam empatiji dovoljna je sama sebi, a kamoli da još ima pritisak šta okruženje misli ili šta okruženje želi u krajnjem slučaju, jer ljudi iz najbližeg okruženja mogu da budu vrlo sebični i da očekuju da oni treba da budu u nekim ulogama kad njima, ali tako, padne na pamet. To je onako, ja mislim, jako prisutno u našem narodu, ali tako. I tu često, to su opet ljudski kapaciteti, ali tako, ja sam lično to prevazišla, ali tako, nije mi ostalo ni osuđivanje, ni prosuđivanje, ni nikakva loša emocija prema možda bilo kom koja se eventualno na sličan način ponašao, ali mi je jako stalo do toga da se o tome priča, da se ne da na ženu ili na čoveka, da ne zaboravim muškarce u celoj toj priči, mislim, to isto je teret vrlo specifičan i vrlo velik i na njima. I o tome mora da se govori, o tome stvarno mora da se osvetljava taj deo, jer može da bude jako surovo i jako oštećujuće i za ženu, i za muškarca, i za brak nečiji. Znači, tu mogu da stvarno pod takvim uticajima stradaju i kvalitetne priče. Da, tako da... Kako da ne, pa zato smo i tu. To je isto jedan od razloga zašto je ovaj podcast postoji, upravo i o takvim stvarima pričamo ovde dosta. Mislim da sam i svaku gošću do sada pitala isto pitanje i sve se slažu i imaju veoma sličan odgovor. Puno ti hvala baš na podcastu, jer ja sam, kažem, sama imala ideju tada kad se meni to dešavalo da pričam o tome, da pišem o tome i jesam, ali evo svaka ti čast i hvala i tehnologiji i svemu što stvarno na ovaj način, gledajući kako si napravila intervju sa mnom, svaka ti čast, toliko si studiozna i toliko si da živiš tu svoju misiju. Hvala ti na tome. I što ja ispričam svoju priču da ona dođe do šireg auditorijuma, da. Pa hvala, Biljana. Trudim se. Evo, pošto uskoro moramo da završavamo, tebe je kroz ceo taj put, eto i od početka, pričamo o tim Bachovim kapima. Pa evo, sa time možemo i da završimo. Ti si rekla da danas već imaš, toliko si zahvalna, jeli, tim Bachovim kapima, toliko su ti pomogli svih tih godina, da sad imaš i svoju akademiju i radiš edukacije, jel tako? Jeste, to je moja najglavnija misija, pored ove misije da isto pričam o ovoj temi, znači to su neke moje stvarno važne teme u životu koje su me obeležile i da nije bilo takvih teških iskustava, ja ne bi bila ovo što ja sam ovde. Znači, od momenta kad sam ja sakupljena i usmerena uz pomoć Bachovih kapi, ja nikad nisam prestala se interesujem za njih, da učim od njima, ja bukvalno sam
postepeno postajala praktičar, učitelj i neko sad ko stvarno vodi školu vrlo ozbiljnu na tu temu. I one su apsolutno neophodan sastojak mog života, jer emotivna komponenta, to stvarno moram da istaknem i da apelujem na svakog od vas koji slušate, proverite i stalno proveravajte sa sobom i sa svojim partnerom, pre svega kako se ja osjećam danas i u svemu ovome što mi se dešava. Bez intervencije nad emocijama, a često su emocije upravo uzrok i neplodnosti i pobačaje, toliko su duboki efekti nečega što nismo preradili. Emocije nisu tu da nas kazne, nego da budu putokazi, jel tako? Tako da, verujem da kad bi se svako vratio u neku inicijalnu emociju koja je možda nekada traumu, stres, ružan događaj, odluku u glavi, jel tako? Sigurna sam da u ovom izazovu bi to bila važna komponenta na kojoj treba raditi. Strah bilo koje vrste, koji nesvesno pravi velike kočnice, velike trudnoće je fiziološka stvar. To vam kaže neko ko je prošao sve ovo što je prošlo, što ste čuli, ali to je najprirodnije moguće, stvarno treba se desiti da se ne primeti, ali tako. A svi mi koji imamo izazove, i ja opet svedočim, mogli bi 6 podcasta da pričamo, ali apsolutno je moja tema imala apsolutnu podlogu u emotivnom, neprerađenom sadržaju, životnim iskustvima, teškim životnim iskustvima od ranije, porodičnim temama, odrastanju, gubicima roditelja i tako dalje, tako dalje. Tako da prvo sam morala da zacelim, skinem slojeve, a Dr. George i sve ostalo je došlo na teren kada je bio spreman. To je ključna stvar. Ja to stalno govorim ljudima sa kojima radim, moramo se rasteretiti da bi bilo šta postigli. Kad mučimo sebe, kad forsiramo sebe, jako su slabi rezultati. Znači, kad mu vreme nije. I onda dolaze pobačaji, onda dolaze, imaju sad razne, ali tako i duhovne objašnjenja zašto i kako, ali moja neka najvažnija poruka je krenite od toga kako ste i krenite da iscelite teren i onda će beba doći kad bude prostora za nju. A sigurno, evo sad spomenula si Danijelu u jednom momentu, ona je rekla da se trudnoća zaista desi onog momenta kada smo spremni. Mi stalno mislimo, mi non-stop mislimo da smo mi spremni, ali to se zaista desi kad smo stvarno spremni. I htjela sam još jedno pitanje. Da, reci. Da. To su kriterijumi koji su drugačiji od naših kriterijuma. Kad smo mi spremni. Nije to ono što naš misli da znači spremni. Da, tako je. Posle, kad svedočiš unazad, tebi se sve složi. Zašto je i bilo izazova i zašto si ga rešio i kad si ga rešio i šta je toj bebi trebalo od tebe u stvari. Tako je. Evo još jedno pitanje iz tvoje prakse, ove dugogodišnje rade sa Bachovim kapima. Da li je bilo dama koje su ti se javljale, koje su imale ovaj naš problem, pa da su im kapi recimo na sličan način pomogle, kao što su i tebi pomogle? Naravno, kažem, to je bitan segment mog rada i stalno radim sa trudnicama i sa trudnicama i sa dojiljama i sa porodiljama, to je jedan lep segment isto, ali i sa ženama koje ne imaju izazov, ali tako, i stvarno imam divnih primjera iz prakse kako smo došli do lepih vesti. Naravno, ja sam bila deo tima, ne mogu ja sama da radim na tome, ali tako, Bachove kapi su jedan uzak segment specijalnosti i znanja, ali kada uvrstimo njih u ceo portfolio metoda kojima pomažemo sebi, apsolutno su rezultati opipljivi. Evo, čule ste, drage dame, ako mislite da hoćete možda i vi da probate, kako Biljana žene mogu da te kontaktiraju, možda tvoju Instagram stranicu? Jeste, moja Instagram stranica se zove Bachove cvetne kapi, jedna reč. Poznata sam pod svojim imenom Emotivno putovanje, znači iskočit će vam Emotivno putovanje i moje ime Biljana Vujović i vidjet ćete, to je jedna divna zajednica, taj sajt je edukativan, pre svega nije samo moja lična promocija, nego se mi tu svakodnevno trudimo da podučavamo ljude o emocijama, kroz tu simboliku cvetova koji su arhetipski prikaz naših karakternih osobina, tako da dobrodošli. Eto, čule ste. Svakako, naravno, imat ćete Biljanin kontakt u opisu ovoga videa.
I evo još posljednja poruka za kraj, Biljana, svim ženama, parovima koji se možda sada nalaze u procesu i vantelesne ili možda za ženice koje su imale pobačaj, koje se nalaze na putu do roditeljstva. Šta bih htjela za kraj onako da im poručiš? Pa znaš šta, ja bih htjela, to je bila rečenica koja je meni isto bila light motiv. Negdje sam čula isto dok sam imala izazove, svako ko je želeo da ima dete, na kraju ga je imao. Ko je stvarno želeo da ga ima. Znači na ovaj ili na onaj način. Znači put do roditeljstva postoje mnogi načini. Znači lakši i teži i nekad nam djeca dolazi i na druge načine, ali tako, ne samo biološki. Tako da stvarno osjeća to dubinski poziv da treba da bude roditelj, on će to na kraju biti i to je zaista tako. Samo se trudite, kažem, da svoj put rasteretite, znači jer smo vaspitani i uslovljeni često da sve mora da ide na neki teži način. Ne mora, znači probajte da uvek sagledate širu sliku, da, i da vidite šta se to nudi, što može da vam olakša put. Nemojte uzimati sve na svoje leđa. Obratite pažnju na partnera, apsolutno, to je najvažnija stvar i samo zajedno ste Ljubav jači. iznad svega. Jeste, ljubav iznad svega i onda kruna toga je neprocenjiva. Sigurno. Eto, čuli smo. Lepa poruka za kraj. Biljana, hvala ti puno. Ovo je jedna bila vrlo, pre svega, edukativna priča. Mnogo toga smo saznali o tebe, iskreno. Tako da, naročito, kao što su na početku rekla, parovi koji pod navodnike na papiru nemaju problem, možda biste trebali da uradite ovako neka genetska testiranja o kojima je Biljana pričala. Tako da, to je to za danas. Samo bih htjela još da vas podsjetim da delite ovaj video, jer možda će nekome baš zatrebati ovakav savjet. I naravno, obavezno da me pratite na socijalnim medijima, Facebook, TikTok, Instagram, Moć istinitih priča. I ne zaboravite da kliknete subscribe na YouTube-u. Biljana, hvala još jednom puno. Nadam se da ti je bilo prijatno. Vidjeli ste kako ja se unesem u temu, znači da sam uživala i da sam se inspirisana i tebe i drago mi je da sam deo ove priče. Hvala tebi puno na prepoznavanju. Hvala, nema na čemu. To je to, vidimo se onda uskoro. Ćao!